slaganje mikrofona na buvanj. Nikakva filozofija. Jučer smo je, znači, u ovom koferu su mikrofoni za bubanj. U ovom koferu su, krenemo sa bas bubnjem, ovo nam je stalak, tu ide, ovo je jack za kabel, a ovo je, znači, navoj za stalak. Samo ga našarafimo, kao što smo ga ujutro očarafili, ovako ga našarafimo. Evo. Prije nego što stavimo ovaj bas, mikrofon za bas bubanj, naštelamo ovaj pilov unutra ili tiga jastuk, da on bude ovako i da se nasloni na onu tamo prednju kožu. A ako to ne napravite, ja ću to poštelati, nije problem. Mikrofon stoji otprilike ovako, znači da ne dodiruje tu, jer onda proizvodi neželjene zvukove, a on je otprilike na sredini ove rupe, malo više, zato jer je tako je ta rupa zbušena. Mikrofon je za dobove i za snare. Letu na stal pod lajter. Za snare, mikrofon za snare je ovaj tu koji ima ovu srebrnu glavu. Mikrofoni se stavljaju ovako, oni na sebi imaju tu kukicu i ovaj gornji dio koji je fleksibilan. Zahaklamo ga od ozdola ovu kukicu i samo ovaj fleksibilni dio stisnemo i ovako se on zakači. Znači, krajnje jednostavna montaža, nikakve filozofije. Ovi koji imaju tamnu glavu, oni idu na tomove i na fortom. Ista priča, jedino je možda malo tu smeta ovaj nosač toma, flora, ono prilike ovako ide, ali isto nije nikakav problem. Hop i gore. Zadnji tom, hop i gore. Tu smo. Mikrofoni su montirani.